Popularna pevačica Ivana Selakov novu godinu provela je radno. Ako je po svemu sudeći, očigledno je da je zadovoljna kako je sve prošlo, pa je odlučila da i za srpsku novu godinu zapeva na istom mestu u Vili Jeleni. Nakon ove, kako se kaže, klasične nove godine, koja je stvarno protekla fenomenalno u odličnom društvu, ja sam baš onako bila fascinirana jer tako raznoliko društvo od 18 pa do 80 godina, a svi na nogama da igraju celo večer, svaka im čast. Za srpsku novu godinu će biti, vidim, ponajavit će i nekih oko mojih koleginica, jako se radujem, nadam se da će i zapevati nešto, ali neću mnogo da vam odem. Dođite pa ćete vidjeti. Poznata je po tome da pravi odličnu atmosferu, a pored svojih hitova pevaće i hitove kolega. Trudimo se da to veče bude muzika, da ja pevam mnogo duže nego inače na svojim nastupima. Dakle, program je bio skoro 6 sati, tako da za tih 6 sati mnogo se pesama ospevalo, ali mogu da kažem da je tu bilo od Tine Turner i ne znam takvih pesama nekih pa do naravno neizbežnih narodnjaka. Nedavno je izbacila i spot za pesmu Tek sad, a čime će još obradovati publiku, otkriva nam. Idem na 20-dnevni odmor po... Da, idem u Singapur i Maleziju i Tajland. Kada završi sve radne obaveze, odlazi na odmor sa svojim dečkom Peđom. A evo i gde. Sigurno ću negde tamo za mart-april spremiti novu pesmu. Što se tiče albuma, neću sad spremati jer stvarno to iziskuje mnogo truda i mnogo novca. A i ne stignem te sve pesme, ako imam 10 pesma na albumu, da ispromovišem. Imam 2 albuma iza sebe, zadovoljna sam za sad, tako da bit će nekoliko singlova u ovoj godini. Što nisi znao pogrešnoj ženi, na žulj srca ti si stavljeno.